šta si svašta dobro. Šta je ovo sebrno toga, znam, moram skinuti jak. Ja obožam da gledam tuđe stvari. Ja sam najopšte slejz, nešto sve slejz neki stvari. Ušto ovo dobro. Što bi su dobre stvari, nadam to da sam nešto... Ovo možeš, ovo je top, ovo na farmerici. Trenerke, duh, svašta sam ti slejz dobila, ne znam. Vidite ovo. Kida. Pogledaj onaj body tamo. Ovaj? Da, sad ću, mislim, da rođam, ako bude gore. Baš je dobar. Saba dobio si slejze. Stvarno? Stavio taj kakac, kako smiješ. U klubu komiran. Stavi se toviran. Dobra stvar. I farmerica se dobila. Zato što sam ja rekao da je dobro stoje. To ti je gornji deo da je. Eto ti novo. I, ruči da mi se pari.